Dobar dan svim gledalcima koji prate naše emisije, našu emisiju i naš program. Znate sami gde se uglavnom držimo sportskih tema. Sport je zaista vrlo interesantan i oni koji se bave sportom ga izuzetno vole, ali čini mi se, ako pravimo tu neku paralelu između popularnih i možda manje popularnih sportova, kad je široko javnost u pitanju, imam utisak da su nekako oni koji se bave tim manje popularnim sportovima više sportisti. Zašto kažem više? Pa zašto im taj neki finansijski detalj, kao recimo i nekim popularnim sportovima, nije toliko bitan. E, baš će jedna takva naša gošća biti danas ovde sa nama u studiju. Možda ritmička gimnastika nije toliko popularna kod nas, ali apsolutno svi znaju za Milenu Reljin. Milena, dobar dan, drago mi je što se vidimo. Dobar dan. Baš kad se razmišljao oko najave, htedoh reći, znači Milena je prvo bila takmičarka i to jako uspešna. Biti u individualnom sportu među prvih 10 olimpijskim igrama je zaista fantastičan rezultat. Posle toga je počela se baviti trenerskim poslom, ali jednostavno ne mogu da te pitam gde radiš kao trenerka. Jel sad te neke, te, kako bih rekao, govorne i te neke lingvističke stvari počinju polako da bivaju smešne, mislim, tako da... Bićeš trener, jel može? Pa može, da. Trenerka me odmah asocira na... U principu kaže se kao trenerica, koliko sam ja obaveštena, ali ja nekako nemam problem da budem trener. Trenerica, a? Pa to mi je Hrvatska, to je Hrvatska... Pa jeste, da. To je nekako više njihova izraza. Ali trenerka mi je totalno ono odmah... Trenerka je gornji ili donji deo, nekako zvuče. Da, katastrofa. Adidas, Puma, Rsačeve i to, stvarno je grozno. Tako da ćemo biti... Ženski trener u principu, eto tako. Da, da, da. Aj, baš kad krećemo ovaj naš razgovor, ritmička gimnastika je baš onako pravi ženski sport. Međutim, pošto smo svedoci neverovatnog navala demokratije i ljudskih prava sa zapada, sad jednostavno žene guraju sve moguće sportove, a bogovi muškarce. Da li ima muškaraca u ritmičkoj gimnastici? Da, ima. Ima odavno. Još uvijek nisu zvanično, da kažem, priznati od strane Međunarodne gimnaške federacije, ali ima dosta zemalja koji već godinama razvijaju. Znači, još od vremena kad sam ja vežbala. Svarno? Da, u Japanu je to dugo godina već razvijen jedna varijanta ritmičke gimnastike. Onda u Španiji je, recimo, potpuno drugačija varijanta, mnogo bliža ženskoj varijanti ritmičke gimnastike. Onda Rusi su krenuli sa ritmičkom gimnastikom za muškarce pre nekoliko godina sa prvim prvenstvom Rusije, tako da ima ih. A u čemu je poenta? Mislim, gimnastika, klasična gimnastika, znači da, je sportska. I muška i ženska, naravno, da. Sportska gimnastika, ali nekako ritmička gimnastika uvijek bila pojam ženstvenosti i gracioznosti. Izvini, šta se sad to gleda u tom sportu kod muškaraca, ne razumem. Isto to ili? Pa ista su pravila, koliko ja znam. Znači, recimo, u Španiji su baš ista pravila. Oni se i takmiče sa devojkama. Rusija i Japan, čak da kažem možda i Malezija, i sad već više ni ja ne znam koliko zemalja, ima više zemalja po svetu koje imaju varijante muške gimnastike, ne znam tačno pravila, ali u principu da, ja kad sam počela da se bavim i kad sam počela da uopšte učim nešto o ritmičkoj gimnastici, nekako je uvek ta neka prva rečenica bila da je ritmička gimnastika prilagođena ženskoj strukturi, tela, organizma i tako dalje, ali vremena se menjaju, kao što znamo, kao što su žene osvojile neke sportove gde su ranije apsolutno vladali samo muškarci, tako i muškarci sada ulaze u sportove gde su žene. Pa eto, 21. vek je. Pa i nije moralo, ali dobro, ajca, nema veze. Treba se opustiti i prihvatiti te neke stvari, naravno. Ili gledati sa distance. Naravno, pa mislim, moramo da prihvatamo. Ja mislim da je to, ta tolerancija je nešto što je važno u svemu, pa u bilo kom segmentu života. Pa naravno da moramo i u sportu da budemo tolerantni na neke stvari koje nismo navikli. Možda će za 100 godina to potpuno neko drugačije da gleda i... Tako je, tako. Dobro, stvari se okreću i tako dalje. Treba biti tolerantan, ne treba preterivati u celoj priči. Ali, ajde da se ne bavimo tim stvarima, pošto one zaista postale već i predmet i šale i svega ostalog, vidjet ćemo u kom smislu će se razvijati ovo. Ali se mi vratimo u ritmičkoj gimnastici kad su žene u pitanju, to je sti konkretno. Milena Reljin je naša gošća, a ako se dobro sećam, pošto je Milena svojevremeno i radila u sportskoj redakciji, studija B iz koje je kasnije nastao, SOS kanal. Tvoji roditelji su također ljudi iz sveta sporta. Da, oni su košarkaši. Tako da, u stvari, moj prvi sportski korac je, odnosno, moja ljubav prema sportu je krenula od košarke. I dan danas je ogromna. I pratim sve što se dešava u košarci. Ali oni, ako su bili košarkaši, svi sportovi su se gledali kod nas u kući. I moja šira
rodbina isto su se bavili sportom, pogotovo sa mamine strane. Jujka je bio i odbojkaš i atletičar. Jedna tetka igrala stoni tenis, druga je se bavila u Sokolani i tada je vežbala gimnastiku. Tako da nekako sport je od malena uvek bio prisutan kod mene u mojoj porodici. A kad smo pomenuli tvoje roditelje, gde su oni igrali košarku? Pa mama igrala prvo u Partizanu, a posle prešla u Radnički. Kaži imena, samo moguće da su oni ljudi poznati. Da, Vukosava Reljin, njoj trener bio u juniorkama Ranko Žerovica. Ranko Žerovica, inače, s mojim tatom u Kikindi sedeo u odelenju u školskoj klupi i dvojica su zajedno došli u Beograd. Oni su došli u Radnički, moja mama je prešla onda u Radnički i tu se u stvari upoznala s mojim tatom. Tako da, eto, to je ljubav iz tih košarkaških dana. Tato je posle bio u komisiji koja je delegirala sudije na košarkaškim utakmicama širom Jugoslavije, onoj velikoj zemlji. Da, SFRJ, da? Da, i onda sam ja obožavala da crtam tu njegovu sveščicu gde su oni određivali u kom kolu koji sudija kome treba da sudi na kojoj utakmici. Meni je to bilo zanimljivo, sva ta prezimena sam znala. Tako da u jednom trenutku mislim da je bio generalni sekretar Košarkaškog saveza Srbije. Tako da, eto, ostavio je zaista trag u Radničkom. Zaista sam ja bila prilično onako potrešena kada je bila proslava 100 godina Radničkog. Dobio je posebnu zlatnu plaketu i tako da i u knjizi ima o njemu, ima slika i maminih slika, naravno, tako da. Eto, ponosan sam naravno na svoje roditelje. Kako da ne. Ali dobro, potpuno je logično što se ti bavila sportom i što se baviš sportom, naravno. E sad, ono klasično pitanje, kako imaš ritmička gimnastika? Sasvim slučajno, naravno. U mojoj osnovnoj školi Janko Veselinović, profesorka fizičkog, Ankica Žarković je držala sekciju ritmike. Koji je to deo grada? To su Šumice. A Šumice? Da. Tako da sam ja tu slučajno sa drugaricom s kojom sam išla na folklor. Krenula da je sačekam na treningu, pa onda idemo na folklor. Ja sam 4 godine igrala folklor u sportom centru Šumice i to mi je bila ogromna ljubav, stvarno. I baš mi je bilo teško tada presečem i da kao krenem na ritmiku, a da ostavim folklor, samo zato što sam kao sebi rekla dobro, istog dana kad prestanem gimnastiku, odmah ću da se vratim na folklor, da je to mogu da igram i sa 20 godina, a gimnastiku ipak ne mogu da počnem sa 20 i eto, to je nekako prevagnulo i s njom. Sa tom drugaricom sam tako odgledala taj trening, sedela na klupi i nešto kao krenula i ja da vežbam, videvši šta one rade. I onda mi je prišla nastavnica i pitala da bi ja volela da treniram ritmičku gimnastiku. Ja sam rekla odmah da, ne znajući uopšte ni šta je to. I došla sam kući i rekla mojim roditeljima da ja treniram ritmičku gimnastiku. Oni su rekli dobro, odlično, bravo. Mislim, uvek su me podržavali jer sam ja nekako sve te stvari kojima sam kretala da se bavim, zaista sama kretala. Znači, ja sam otišla sa 7 godina u sportski centar Šumice koji je tada izgrađen i koji je tad počeo da radi i krenula na folklor. Onda sam došla kući i rekla ja idem na folklor. Tako sam isto došla i rekla ja idem na ritmičku gimnastiku. I svaki put to kažem, mislim da oni tog trenutka uopšte nisu znali šta je ritmička gimnastika, ali su me u svakom slučaju podržali. Tako da, eto, spontano i slučajno. U to vreme je bio, ako se ne varam, Senjak bio jedini klub ili najpoznatiji klub? Pa nije bio jedini, Palilula je tada isto postojala, ali je Senjak bio najuspešniji. Tako da, to je sekcija moje škole, u stvari je pripadala, da kažem, klubu, DTV Partizan sa Senjaka. I onda smo mi, moja nastavnica je, naravno, videvši u meni neki talent, pozvala trenere i onda su me oni prebacili u tu neku grupu takmičarki. Tako da sam ja u stvari jako brzo od tog nekog početka odmah krenula već da idem i da se takmičim i da prosto stvarno veoma brzo i osvajam neke medalje i neka dobra mesta. Sa koliko godina si počela da treniraš? Pa ja sam počela sa 9. Što uopšte sad iz ove perspektive je prilično kao kasno. Ali ja i dan danas mislim da uopšte nije kasno i devojčice kada dođu sa 7, 8 i 9 godina mislim da mogu da potpuno bez problema krenu i da se uključe i u vrhunsku ritmičku gimnastiku. Iako mi sad imamo kategorije i mlađe i takmičenja po uzrastima i do 10 godina je ta neka najmlađa uzrastna kategorija tog najjačeg A programa, ali sada one kreću već sa 3-4 godine i nekako
To je lepo da se igraju i da upoznaju rekvizite i da upoznaju svu lepotu ritmičke gimnastike, ali ja nekako nisam za takmičenja pre, iskreno, neke 9. i 10. godine, jer mislim da nema potrebe decu izlagati ipak tom svojevrsnom, ne samo fizičkom, nego u stvari mnogo više tom psihološkom nekom pritisku, jer se pokazalo kroz ovo vreme, dugo godina gde sam i sad sa druge strane, da kažem, tog našeg terena, da one koje su bile veoma uspešne u tom nekom ranom uzrastu su rano prestajale da vežbaju ili nisu dosegle ono što smo mi nekako u tom uzrastu kao treneri možda od njih očekivali. Pa imam utisak, to stalno pričamo sa ljudima koji su u svetu sporta, da se deca nekako zasita u nekom periodu. Apsolutno. I drugo, dolaze u neki tinejdžerski period koji je inače vrlo nezgodan i nikad ne znaš u kom smeru će da se okrene dete. Jeste, jeste. Kod nas pogotovo, zato što su to devojčice. A kod nas su seniorke sad sa 16 godina, u moje vreme ja sam bila sa 14, ali to je stvarno taj jedan vrlo nezgodan period i teško je i treba ga nekako pregurati na što je više moguće, ja kažem, nekako lakši način i za devojčicu, za takmičarku i za celokupno okruženje, jer nije ni malo lako, ni jednostavno, ni one koje su bile uspešne, neminovno u nekom periodu mora da dođe malo i do pada rezultata i svega i zbog rasta, zbog hormona, zbog svega onoga što se dešava prosto u organizmu i pad snage i pad svih onih fizičkih predispozicija koje kad si mali nekako drugačije dođu do izražaja i treba taj neki korak napraviti i kada su one tako male već u nekom startu pod nekom presijom dosezanja nekih i rezultata i one same i tako dalje. Nažalost, često se dešava da tu odustaju i pucaju. Eto, to je nešto što ja, recimo, kao trener sebi sam zadala kao cilj da te neke prelazne faze probam sa vežbačicama i nekako sad stvarno mislim i jesam ponosna da imam njih 5 koje su upisale fakultet i dalje vežbaju, jer mi je to nekako bio cilj da u stvari naš sport je takav da tek sa 20 godina počneš da osjećaš šta ti tu radiš i možeš da vladaš i svojim telom i da savladaš tehniku rada rekvizitom. I onda je jako važno to trajanje. I uvek mi je bilo žao što one prestaju negde ili u srednjoj školi ili početkom ono kada krenu da studiraju. Kada bi u stvari trebalo da počnu malo. Kada bi tek u stvari da. I mnogo je lepo što ćemo sledeće godine u Parizu već gledati devojke od 23 do 30 godina u ritmičkoj gimnastici. Što se u principu u svetskoj gimnastici to godište pomerilo onako kako bi trebalo po meni. Vratit ćemo se u drugom delu priče vezano za ovo što se dešava danas, nego samo da pročešljamo te neki periode. Ja se sećam tih 80. godina da tad nije bilo puno ni medija. Nekad sam mislio da je to nije dobro, a sad mislim je to jako dobro bilo. Sad ima toliko puno medija da je cela priča otišla potpuno kontra efekat. Ti si bila, ako se ne varam, celih 80. godina šampion države. Je li tako? Pa da, negde od 81. do 89. tačno, to je to. To je to. To znači da si, znači, sa nekih 13-14 godina postala prvi put šampion države. E sad, samo da raščistimo neke stvari za onih koji možda, mislim, svi mi znamo i znamo da ima vijača, da ima, ne znam... Vijača, obruč, lopta, čunjevi, traka. Da. Ima, znači, to se uvek gledalo i pojedinačno, ali i zajedno, je li tako? Jeste. Višeboj i po rekvizitima finala. I po rekvizitima, je li tako? Da, da, da. Ti si bila bukvalno dominantna u svim ili kako, samo nas podsjeti? Pa, ukupno nisam nikad baš, moram priznati, tačno izračunala, ali 9 titula tog višebojske prvakinje Jugoslavije. Znači sve zajedno, sve discipline zajedno. Da, sve zajedno, sve 4 vežbe. A onda kad sam računala, pošto naravno nisam baš odmah bila u svim rekvizitima, možda prve 2-3 godine svoje senjorske, a onda posle jesam, znači negde oko 42 titula mislim da ima negde po rekvizitima. Znači, eto. Koji su ti rekviziti bili omiljeni? Gde si bila nekako najjača, da upotrebim taj izraz? E pa to je zavisilo upravo od one faze što smo pričali u kojoj sam se nalazila. Mislim, to je to vezano za odrastanje, vezano za savladavanje, tako da sam menjala. Nekad je to bio obruč, nekad lopta, nekad čunjevi, traka, tako da stvarno ne mogu da kažem sad baš jedan rekvizit mi je, to je taj. Ali tokom vremena neka vežba mi je možda malo bolje legla, neka muzika, tako da, eto, menjalo se. Ko je birao muziku, trener ili? Pa kao, kad počneš, jeli, kao mali, onda uvek naravno treneri su ti, a onda kako si stariji, trener te pita i to je ono što ja sad isto insistiram kao trener, a trebalo bi da
ti imaš neki odnos prema toj muzici? Koja je to muzika koja tebe ispunjava i s kojom ti se lepo osjećaš da bi mogla da vežbaš? S tim što u moje vreme je prvo bio samo klavir, imala je muzika živa, znači imali smo pijanistu koji nas je pratio na takmičenjima i bio je samo jedan instrument. Bukvalno moja poslednja godina, 89. bila su dozvoljena dva instrumenta. Da, danas imamo sve instrumente, imamo i vokale, znači imamo sve dozvoljeno. Sve dozvoljeno, sve da. Dozvoljeno, da. To je nekako išlo polako po fazama, ali eto, nije loše. Mada i dalje poneka muzika je samo instrumental, može da bude jako lepa i interesantna. Čak i ta sa vokalima gde smo mi, oni iz onog prošlog vremena, nekako malo gledali na to kao kako će to da izgleda. Dobro izgleda ipak. Jesi sećaš koje si, jesi menjala kompozicije ili si možda neko vreme, što bi rekli mladi, furala istu melodiju? Pa neko vreme da, to bude obično taj neki ciklus od dve godine, pošto su na dve godine su se menjale rekviziti. Od tih naših pet rekvizita vežbalo se sa četiri. Ali ono što najviše pamtim, naravno, to je Sarajevo, moje poslednje svetsko prvenstvo, i to je vežba vijačom. I to je Đurđevdan, to je muzika Gorana Bregovića, pokojni Lazar Istovski mi je odsvirao to u svom studiju. Tada su to bile trube i bubnjevi. I to je stvarno bilo onako zaista posebno. Da, to je dobar ritam, mislim. Da, ritam je bio fantastičan, a pogotovo što je cela hala pevala dok ja vežbam. Znači, to je onako, evo, uvek i dan danas nekako knedlo u grlu kad se setim tog posebnog događaja. Ja znam da sam otišla da gledam taj film i to nešto matine, Dom za vešanje. I znam da sam samo čula muziku i rekla sam tad mom treneru, meni se jako dopada ta muzika ako bi mogli da napravimo za vežbu. Tako da eto. A početkom 80-ih, da sećaš šta si tada? Pa, sećam se kad sam bila baš mala, onda sam imala Vuče Vuče Bubolenja, imala sam tako neke Snežana i sedam patuljaka, recimo, čini mi se. Baš onako dečiji repertoar. Da, oni neki baloni, na znanje svima ko balone ima, neka ih čuva kada vetar duva. I da, te neke pesmice. Da, a onda, onda su bile različite, naravno, muzike od nekog tanga, od nekog... imala sam i Bore Dugić na Fruli Ševu muziku i to sam imala za vijaču. Tako da, eto, neke različite vrste, stvarno mislim onako i neki rock'n'roll i tako. Imala sam iz filmova muziku, imala sam iz Flashdance-a muziku. Da, to je bilo sredinom 80-ih jako popularno. Da, da. Prosto je to muzika koja je mogla da bude prilagođena opet onome što je tražila ritmička gimnastika. Sada ću zamolim kolege iz Reče da nam puste slike iz tog perioda, takmičarskog perioda Milene Rednje, dok mi budemo pričali o konkurenciji koja je bila tih 80. godina. Dakle, kad se pojavila, ko je tad bio dominantan? Kod nas ili u svetu? Kod nas, kod nas. Pa moj klub je bio najbolji. Ja sam imala tu sreću da treniram kod prvo Olivera Radosavljević. Klub se baš zvao Senjak, je li tako? Da, zvao se Senjak. Njena ćerka, Jasna Tomin, je još uvek vežbala i ona je tad bila senjorska prvakinja Jugoslavije, ali je polako skupljala nas mlađe da radi kao trener sa nam. Te godine kada sam ja uopšte krenula da takmičim, evo ovo je jedna fotografija gde je to juniorska kategorija, bila sam treća, mislim da je ovo hala Pinki u Zemunu. Moguće da je to neko republičko prvenstvo te godine. Bila sam treća i na prvenstvu Jugoslavije te godine u juniorkama. Nekako sam odmah preskočila sve prethodne kategorije, odmah su me stavili u juniorke, tako je moglo. I Ljilja Vučić, danas Ljilja Dimitrijević, je bila tad prvakinja naša i ona je za mene bila stvarno onako, da kažem, nešto čemu sam se ja divila i ona je bila sjajna ritmičarka. Nina Peković, koja je bila na drugom mestu, je takođe bila moja drugarica, baš iz škole, starija od mene, ali nas dve smo zajedno posle časova išle na treninge, držeći jedan čunj onako u rukavu jakne, pošto smo trenirali u školi Stefan Nemanja popodne i ta škola je radila samo prepodne, onda je tu uveče bio priličan mrak, a mi onda dođemo do 17. negde do Mostara, onda idemo peške i onda držimo te
čunjeve u rukavu, da ako nas neko tu prepadne, da možemo da odreagujemo. Hvala Bogu, nikad nismo imali potrebu da odreagujemo, ali nije bilo prijatno, moram da priznam. Još smo morali da idemo okolo, pa onako kroz dvorište, da kucamo na vrata od te škole, ne bili ušli. Ali, eto, ipak su bila neka druga vremena, sve to prošlo lepo i normalno kako treba. Tako da, eto, one su mi bile u klubu, naravno, i drugarice i neko koga sam ja gledala kako rade i kako lepo vežbaju i htjela da i ja tako naučim da vežbam. A kako je bila situacija u ostalim republikama? Je li bilo razvijena ritmika ili manje? Pa, bila je manje, ali je Srbija razvijala ritmiku po drugim sredinama. Upravo gospođa Olivera Radosavljević je bila ta žena koja je prilično uticala da se ritmika razvije po celoj našoj zemlji. Zatim Jasna, naravno, nastavila to. Mi smo na neki način imali neke divne susrete upravo sa klubovima iz Slovenije. Onda smo mi spavali kod njih, oni su spavali kod nas. Eto, neka ta prijateljstva koje smo napravili. I oni su tada krenuli da mnogo više ulažu i da razvijaju ritmičku gimnastiku. Tako da polako se ritmika širila po svim republikama Jugoslavije. Mislim da je stvarno veliki uticaj bio i Oliverin i Jasnin, kao i rekla bi još nekih žena koje nikako ne smemo da zaboravimo. Tu su i bile Anka Drinić iz Palilule, zatim Nena Miljković, zatim Branka Kuturović. To su stvarno osobe koje su nekako, ja bih rekla, na ovim našim prostorima proširila ovaj naš lepi sport i nikad ne treba da ih zaboravimo. Kada si osvojila prve medalje na međunarodnoj sceni, konkretno na balkanskim igrama, na Balkanijadi? Pa 79. To je bila juniorska Balkanijada i tako potpuno nenadano. Sa 12 godina moj prvi balkanski šampionat i ja osvajam bronzanu medalju u vežbi vijačom. Tako da je to ovako bilo iznenađenje za sve i za mene, naravno. Ali bilo je mnogo lepo. Te Balkanijade su uvek nama bile mnogo lepe jer smo tada išli sa muškom sportskom, sa ženskom sportskom gimnastikom i tako. To nam je bilo neko zajedničko druženje i nešto ipak malo drugačije nego ono samo kad su naše takmičenje. Ovako, za ljude sa strane koji nisu u materiji, ovo delo je užasno teško. Pa nije. Mislim, sve stvar... Ajde, kažem da ti verujem. Da. Dobro, sve stvar vežbe, je li tako? I naravno, telo mora da bude adekvatno, dobra konstitucija i vežba, naravno. Pa, trening, naravno, mora da postoji neki talenat, neke sposobnosti, u stvari, koje svaka vežbačica treba da poseduje, a da li će se one razviti i koliko je taj talenat u stvari nešto što će se videti na samom takmičenju, to je onda nešto na čemu se radi malo duže vremena. A ko ti je bio uzor tih godina? Pa, kako su, da je istočni blok nekako bio dominantan, je li tako? U svetu, da. Pa dobro, naš sport je nastao u Rusiji, mislim, to je kolevka ritmičke gimnastike. Ali Bugarke su 80-ih bile apsolutno dominantne i mi smo imali tu divnu saradnju, opet zahvaljujući Oliveri i Jasni, a zatim sam i ja nastavila i uvek ističem kao stvarno privilegiju da sam tih 80-ih mogla da treniram sa svetskim vrhom, odnosno sa njihovim vežbačicama koje su bile prva, druga, treća i sa sjajnim trenerom gospođom Neškom Robeom. Jer tada nisu mogli baš svi da dolaze na trening, jer tada to nije bilo ovako otvoreno kao danas, pa sve može, ako se dovoljno plati, sve je moguće. Tada je to bilo malo drugačije, ali eto, ja sam imala stvarno privilegiju da mogu da budem na treninzima i stvarno sam zahvalna zbog toga. To nije bilo toliko mnogo koliko čak i neke Bugarke misle da sam ja maltene tamo bila mesecima, pa čak neki iz drugih zemalja misle da sam ja Bugarka. Ali to je bilo po nedelju dana, možda u toku zimskog raspusta ili u toku letnjeg raspusta, ali ja sam se trudila da onako upijem što više mogu i da to onda nekako prenesem i da ovde u Beogradu nastavim da treniram na taj način. Ali je bilo strašno dragoceno i strašno meni važno i zaista gospođa Neška Robeva je sad skoro bila kod nas i držala nam jedan seminar za naše trenere i to je opet bila privilegija jer ona ne ide, retko izlazi iz Sofije sada, je pogotovo da drži takva predavanja, ali eto, imali smo opet tu divnu privilegiju da bude kod nas.
Koje su tada internacionalna takmičenja postojala? Pa evropska, svetska prvenstva i veliki međunarodni turniri. Tada nisu postojali još Grand Prix turniri i svetski kupovi. Odnosno, pred kraj moje karijere prvi evropski kup je organizovan i dva svetska kupa na kojima sam učestvovala. Prvi svetski kup je bio 83. godine u Beogradu, a drugi svetski kup na kojem sam učestvovala je bio u Tokiju, Japanu. Ono po čemu te svi pamte još i činjenica da si učestvovala dva puta na olimpijskim igrama. Da, 84. to je prvi put bilo da je uopšte ritmička gimnastika na olimpijskim igrama. Tu sam bila peta u finalu olimpijskih igara i deveta takođe opet u finalu olimpijskih igara u Seulu 88. E sad, imam utisak da je taj rezultat deveto mesto nekako bio jači od ovog petog, jer 88. u Seulu je bio ceo svet, a 84. u LA-u nije, je li tako? Pa da, ali to je otprilike to. To su dve Bugarke i dve Ruskinje. Da, da, da. Tako da, eto, šta da kažem. Je li možda posebno mogućnost? Bilo je jako teško, stvarno, u tom periodu nekako te dve iz Sovjetskog saveza, u stvari, jeli, vežbačice i te dve Bugarke, nekako svi ostali smo maksimalno kao mislili, aha, dobro, kao ako si peti. Ja sam bila eto nekoliko puta peta na svetskim prvenstvima u finalu po nekim rekvizitima od 85. jedno finale, 87. dva finale, 89. tri finala, 11. u višeboju, pa 8. u višeboju i na kraju 6. u višeboju u Sarajevu. Eto, nekako sam pomerala taj rezultat, ali to je nešto u tom periodu mi smo to stvarno nekako doživljavali kao wow, nemoguća misija da neko drugi uzme medalju. Tako da, eto, ali moram da kažem nešto što relativno skoro mi je mama otkrila. Baš kad sam pomenula gospođu Nešku Robevu, da je ona pričala s mojim roditeljima. I ona ih je pitala da li su oni saglasni da ja budem godinu dana u Bugarskoj i da će ona od mene da napravi osvajača svetskih medalja, da ne kažem baš svetsku prvakinju, ali gde je moj tata tada rekao, ali ona voli školu. I kako kažem, pa negde nije pogrešio. Mislim, tačno, nekako mislim da smo i mi, i bar sam ja vaspitana bila u tom periodu, da je to jako važno i da je škola mnogo važna i da je sport ipak igra i zabava i da je sport nešto drugo, nešto usputno. Da je škola ipak nešto što je mnogo važno. I meni škola bila važna. Tako da tata moj nije pogrešio, ali evo, saznala sam puno godina, nažalost, i posle njegove smrti da je on to rekao Neški, da je to tako se završilo i ne mogu da kažem da mi je žao. E to ste joj ti kažem, je li ti krivo? Nije? Ne, nije mi žao. Moram da priznam. Prosto tako je išao put, kako da kažem. Ja nekako stvari probam da shvatim da su takve zato što je to tako trebalo da bude. Mislim, pokušavam da ne živim od toga, šta bi bilo da je bilo. Mislim, moglo je svašta da bude. Ali nije bilo. Postoji neki razlog zašto nije bilo. Pa ajmo, idemo dalje da probamo ako su bile neke greške, da ih ispravimo i da promenimo i da uradimo nešto što bolje možemo. Mislim da ljudi, posebno oni koji se ne bave sportom, nego ovako gledaju sa strane šta se dešava i posebno sada preko ovih društvenih mreža, pa svako se nađe komentariše neke stvari, prvo što ne kapiraju šta znači biti vrhunski sportista i šta znači biti najbolji u nečemu. E sad, pošto gimnastika, meni oko sa strane valja kao čoveku kojem nikad nije bila bliska zbog konstitucije i svega ostalog, mi deluje kao užasno teško nešto. Imam utisak da si možda otišla ti godinu dana kod te Bugarke, moguće da bi bila moguće, ne mora da znači moguće, očigledno si imala talenat i bila si vredna i tako dalje, ali ja mislim bi to bilo toliko surovo, ne znam da li bi uopšte mogla da... Ja sećam, bio sam u Rumuniji pre nekih 15 godina i baš smo prošli pored nekog internata i to su bile neke devojčice koje su, znači, to mi tako tužno nekako izgledalo, ne mogu ti objasniti, razumeš, one su tako male bile. Pa dobro, to je sportska gimnastika, znaš, ali dobro, to se i u odabiru, u selekciji već takva deca biraju, kako da kažem. Sportska gimnastika opet nekako bira svoju konstituciju, ono što je potrebno sportskoj gimnastici, kao i bilo koji drugi sport. Ti naravno ćeš tražiti momke preko 2 metra ili već koliko visoke za košarku ili odbojku ili ne znam, drugi fudbal će tražiti neke svoje karakteristike, tako isto i ritmička gimnastika. Ja sam jako volala da treniram, meni to nije bilo toliko teško, moram priznati, zato što čak sam stvarno, ja i dan danas kad odemo na tu Gerenu, gde je dalje klub Levski i gospođa Neška, i nažalost ta sala nije se mnogo promenila od onog vremena,
Ali meni je nekako tamo, ono, ja se osjećam kao da sam kod kuće i nekako u toj sali bi mogla da budem onako 24 sata. Dobro, logično, ipak je to deo tvog života i onoga što si ti radila. Da. Šta se desilo s Bugarima i njihovom sportu? To, znači, taj od jedne ozbiljne... U ritmici su i dalje dobri. Jer jesu? Da. Bravo. Da, da. Jer ostani sportovima da su bili sjajni, recimo u atletici, na primjer, oni ljudi ne osvajaju, nijednu medalju nisu osvojili. Dobro, kad Nemačka nije osvojila jednu medalju, onda može da ne osvoji ni Bugarska, to je za mene potpuni šok. Da, da, sećamo se onih svih sjajnih atletičara i atletičarki iz Bugarske. Pa Stefka Kostadinova i danas predsjednica njihovog olimpijskog komiteta. Da. Ne znam zaista šta se desilo i šta se dešava, jer su imali zaista sjajne sportiste, ali ritmika i dalje. Imali su i tu jedan, da kažem, manji pad, naravno rezultata, verovatno kao i u svim zemljama gde je došlo do neke tranzicije i prelaska sa nekog sistema finansiranja na neki drugi sistem finansiranja. Da. Ali imaju sjajnu sada stvarno predsjednicu već duže vremena Federacije za ritmičku gimnastiku, Ilijanu Rajevu. Ona sama je bila šampionka Evrope, prva šampionka Evrope Bugarska, višebojska. Mm-hmm. Ona, inače, je žena od Sirakova, poznata u Bugarsku. Futbalera, da. Tako da ona je, možda baš zbog toga što je dugo i živjela u inostranstvu sa njim i živjela je u Španiji, on igra onda za Alicante i tako dalje, tu neku filozofiju načina funkcionisanja u novom vremenu Saveza i stvaranja nekih sredstava, profita, verovatno svega onoga što je neophodno da bi sport mogao da opstane, pogotovo jedan ovakav sport gde mi nemamo baš prodaju naših vežbačica za drugim klubovima, transfere, da. Ona je to jako lepo osmislila, tako da su one olimpijske šampionke iz Tokija u grupnoj vežbi. One su osvajačice mnogih medalja sad na svetskim kupovima, na evropskim prvenstvima, svetskim prvenstvima, tako da zaista... Svaki čas, dakle, jedan od retkih sportova gde su ostali u vrhu gde su ih bile. Da, ja mislim da su oni, ne znam da su još neku medalju zaista u Tokiju, u nekom drugom sportu osvojili, možda ne znam, streljaštvo ili judo, kako tu stoje. Moguće neki borilački sportovi, da. Ali ritmika nekako im je konstanta jedna koja, mislim, zaista, pa puno ulažu, stvarno. Puno ulažu i maksimalno imaju dobre uslove i dalje. Tako da je neminovno da budu i dobri rezultati. Moram te pitam još jedan put za olimpijske igre u LA-u, pa i te u Seulu, ali više LA-u, pošto si bila peta, da li je postojala mogućnost da ipak uzmeš medalju? Sad ovako više pitam navijački nego... Pa postojala je. Da, nas tri smo ušli kao treći u finale. Koliko se sećam, to je bila jedna Rumunka, jedna Španjolka i ja. Mislim da smo nas tri ušle kao treće. I onda se zbrajao rezultat iz tog finala da smo ponovo vežbali sva četiri rekvizita, ali onda je jedna Nemica sa nekog devetog mesta uspjela da bude treća. A mi smo se poređale kao četvrta, peta i šesta. Tako da, eto, a koju za zlato? Zlato je uzela Kanađanka koju je trenirala Bugarka. To je bio njen najveći domet i bljesak tad na tim olimpijskim igrama. Druga je bila Rumunka. Treća je bila ta Nemica koja je preskočila nas tri. Pa dobro, tu sad ja stvarno ne bih ulazila u to da li je to bilo pošteno, nije pošteno i tako dalje. Ja sam stvarno uvek zahvalna i mojim trenerima i mislim, ja uvek i dan danas kažem, ima toga, nažalost, ajde da kažem, u našem sportu, zato što je sport umetnosti, nije samo sport, nije samo vrlo precizno. Koliko god se trudila zaista Svetska međunarodna organizacija, odnosno naš tehnički komitet iz ritmike, da udene u brojke sve to što ritmičarka radi na terenu, taj deo artistike, taj deo umetnosti je jako teško udenuti. Mislim, prosto to je nešto što ja uvek poredim, na primjer, sa nekim vrhunskim slikarima. Lično meni je Van Gogh jedan od mojih omiljenih slikara, ali što ne znači da drugi slikari nisu. Ja ne mogu da poređam tu po nekoj rang listi. Tako da umetnost teško tu staviti, ali ajde, mora da postoji jer je sport. Mora da postoji ta neka gradacija. Tako da... Izvini, mislim da je više problem u tome kako sudija to vidi. Pa, da, ali sudije su živa bića. Tako je. Znači, nisu to neki roboti, nego su živa bića koja moraju da imaju i da osete neku emociju, jer taj nastup od minut i po je jedna mala predstava, jedna mala priča koja treba da bude ispričana
uz muziku, interesantno, uz te neke danas mnogo teže elemente, naravno, koje rade ritmičarke i treba negde da to ti kao sudija možeš dovoljno i da osetiš, a onda i da pravilno, pošteno proceniš. To je mnogo teško, pošto sam i sa te strane sudijske, a onda stvarno mogu da kažem da je to stvarno jako teško. Tako da nikad neću da kažem da je to bila čija namera i da je to bilo tako, bilo koji rezultat. I uvek i dan danas kažem mojim vežbačicama, morate da budete super, morate da budete uvek mnogo bolje, da niko ne može da razmišlja da li to nešto jeste ili nije. Prosto kad daš sve od sebe i daš svoj maksimum i daš svoj najbolji utisak, onda sudija ne može, prosto to je nešto što sudija kao živo biće onda odreaguje na to. A kad to baš i nije tako, onda ne možeš ni da očekuješ. Tako da neću da uopšte razmišljam da je to sad kao mogla sam da budem treća. Pa eto, ali sam peta i to je super. Dobro, i deveto mesto u Seulu je zaista sjajno, jer tu su bili svi. Jeste. To je bile ste sve. Jeste. Kako je bilo tamo? Pa isto je bilo malo čupavo. Tu sam isto do posljednjeg rekvizita, ja mislim, bila negde peta, šesta, pa na kraju završila kao deveta. Ali dobro, mislim, biti u finalu olimpijskih igara, 10. Da, biti u finalu olimpijskih igara, po meni, mislim da je to stvarno nešto... Ne, apsolutno, pa zato i kažem. Sjajno u našem sportu. Posle individualni sport, to je... Da, da. To je mnogo teško, ljudi uopće nisu svesni koliko je to teško. Jeste. Mislim, mi uvek, naravno, kao navijači, uvek hoćemo medalje, hoćemo, nama i četvrto mesto je neuspeh, mislim, ali verujte mi, nije ni malo lako doći do toga. Jedno pitanje generalno za obe olimpijade, imala si tu privilegiju da budeš na olimpijskim igrama, svi kažu da je to vrh kada su doživljaju u pitanju, sportski doživljaju, je li tako? Apsolutno, mislim, to je prosto nešto fantastično, mislim, što to prvo sanjaš, jeli kao sportista, da je to najveći domet koji ti možeš da dosegneš, a onda mislim da se srećeš u olimpijskom selu ili na ručku u večeri sa sportistima vrhunskih i svih drugih disciplina, mislim, to je prosto stvarno onako poseban doživljaj. U Los Angelesu smo bili pored Karla Luisa, naravno, i kad smo izlazili na kraju Jugoslavije, mi smo bili pred kraj, pa Amerika. Naravno, imam sliku sa njim i danas me zavitlavaju, naravno, pošto je već počeo da pada mrak i ta slika onako malo tamna i onda kao, Carl Lewis. Pa ne vidi se baš najbolje. Da li je to on? Ali jeste bio. Tako da, posebno, naravno, druženje, pogotovo naša ekipa, znači naša ekipa, Jugoslavija, mislim, pa ta podrška, pa onda to stalno kako je bilo danas, kako je, mislim, to je neki poseban osjećaj, stvarno. Osjećaš prosto da su svi tu uz tebe i da ti svi žele što bolje. A onda, naravno, pominjem već, ja mislim, koji puta košarkaška utakmica u Seulu, kad smo išli da navijamo za naše koji su igrali protiv, tada još uvek valjda bio Sovjetski savez, jeli? To je bilo polufinale? Ne, to je bila prva utakmica. A prva? Ali bukvalno prva utakmica i onda nismo mogli da uđemo unutra jer nismo imali sa našim akreditacijama mogućnost da uđemo jer su pre naše utakmice igrali recimo Koreja, Japan i sve karte su bile rasprodate, to je nešto kao bilo vezano. I onda kako su izlazili ti neki navijači, mi smo im uzimali te naše karte. Cijelo prvo poluvreme smo mi bili na polju. Znači, to su, ja mislim, bila dva puna autobusa svih nas kojima su takmičenja tek predstojala, još uvijek smo mogli da damo sebi oduška da idemo da navijamo. I onda smo tek u poluvremenu ušli i onda smo napravili haos. Mislim da se to čak na tim nekim starim snimcima i vidi i čuje, mi se tu deremo. Onda je cela sala, svi su počeli da viču jugo, jugo. Svi smo ostali bez glasa, naravno, ali tad smo pobedili. Da, za baš razmišljam, mi smo sa Rusima, to je Sovjetima, igrali u finalu. Da, u finalu su... Oni su pobedili u polufinalu Amerikanci, mi smo dobili veliko Australiju, ako se ne varam, i onda smo mi, nažalost, izgubili u finalu, a prvu smo ih dobili. Prvu smo ih dobili, to smo mi svi navijeli tamo, potpuno smo svi ostali bez glasa, ali je bilo sjajno stvarno. I na vaterpolo smo išli, naravno, svaka utakmica koja je mogla da ide, da se gleda, da se navija, čuveni 5-2 za Amerikance, pa 5-5, pa ipak smo mi prvaci, mislim, to su stvarno ovako neki doživljaj posebni. Košarkašice naše, Anđar Butina koja daje koš. Da, ona je bila nevjerovatno. Mislim, stvarno smo sve pratili, Jasna Šekarić, naravno, mislim da ne pričam. Tako da ta atmosfera, to je stvarno nešto posebno i to onako nadilazi sve moguće, ja bih rekla, i medalje i rezultate u karijeri kad osjetiš taj ambijent i tu atmosferu olimpijskih igara. I nije čudo što Nole hoće da osvoji i nadam se da će uzeti to olimpijsko zlato. No, toliko mi je krivo što je u Tokiju on i napravio
taktičku grešku, definitivno. Ali to je, ja mislim da je to baš zbog ovoga... Ne, iz najbolje namere, nema greške. ...žede, atmosfere i svega, mislim, ali on je toliko toga uradio da što god uradi više, mislim da... Ne, meni više zbog njega, ajde, mislim, čovjek je mnogo bitniji, znamo koliko njemu to znači, pošto on čovjek pravi sportista i sve ostalo, ali baš šteta, krenuo je sjajno, ali malo se prešaltovo, što bi se rekao, šteta, ali nadamo se da će u Parizu to da ispravi. Mislim, je to realno. Mislim, da. Kako se ponaša, kako igra. Da, svaka mu čast. Mislim, to je lepo što je u svim sportima, eto, da kažem to, počeli smo i u ritmici, se to vreme bavljenja sportom produžilo, ali zaista mora da se mnogo vodi računa onda o svom telu, o svemu, Nole to na najbolji način pokazuje. Da, on je čudno. Ko ti od ovih istaknutih sportista ostao u sećanju tako u nekom razgovoru ili među prolazu u Seulu? Joj, pa tamo smo se sa svima družili, stvarno. Ja sam baš... Ne znam, stvarno, već sam pomenula te i košarkašice i sa Igorom Milanovićem, recimo, smo se jako lepo družili. Od ovih stranaca? Sa vaterpolistima. Od ti ostao neko možda? Stranaca. Uf. Pa ne znam, mnogo smo se više družili u Seulu mi, zato što smo nekako bili zajedno tu smešteni. To zavisi od organizacije. Kažeš da je bilo mnogo bolje organizovan Seul nego LA. Pa u LA-u smo bili prilično raštrkani. Eto, zbog toga? Da. Eto, tu smo, recimo, tu smo se baš lepo družili sa našim rukometašicama i rukometašima. Jedni i drugi su bili zlatni, to je bilo divno, stvarno, božanstveno. Tu smo, ali nismo toliko videli druge naše sportiste, jer su oni bili negde u drugim mestima. A onda u Seulu, valjda smo svi bili nekako tu zajedno, pa smo se mnogo više tu nekako zajedno družili. Više se ne sjećam iskreno sad ko je sve bio od sportskih veličina. Bili su svi, bilo je sjajnih ličnosti nego sad. Sigurna sam da da, ali uglavnom se svi sjećaju atletičara vrhunskih. Pa atletika je, nema šta, kraljica sportova i to je stvarno, mi svi to volimo da gledamo i divimo se sad uspesima ovih naših novih nada atletskih. Sjajni su, svakom času. I želimo da Ivana isto se okiti najsjajnim odličim u Parizu. To bi isto bilo sjajno. U svakom slučaju, dakle, završavaš karijeru 89. godine takmičarsko, je li tako? Da. Sarajevo, tada je moja zemlja, to je stvarno poseban bio doživljaj za mene, baš onako poseban, specifičan i mnogo lepo što sam sa najboljim rezultatom svojim u karijeri završila to svetsko prvenstvo. Posle toga sam imala još neka dva manja turnira. I onda odmah danas sam završila svoju sportsku karijeru, a sutra sam ušla u salu kao trener. Ono što je najinteresantnije, znači kada su u pitanju sportovi kao što je ritmička gimnastika, sad kad Milana kaže završila sam karijeru, sad svi mislimo da imala 30-35 godina, kad ono ti su imala koliko? 22. Da, 22. Ali tad je to već bilo da Japanka i ja mislim da smo nas dve tu bile među najstarijima na tom svetskom prvenstvu. To je jednostavno takav sport. Ali iako si sad sama rekla da je produženo i to. Da, pa on je varirao, kako da kažem. U početku su se bavile bukvalno devojke od 20. do 30. godine, kada je krenula ritmička gimnastika. Pa je onda nekako sve više se taj uzrast bio sve niži i niži. I sa 14 godina se postajalo seniorka. I onda negde do 18. 19. godine je vežbalo. Eto, i tu negde je od otprilike bio kraj. Tako da, eto, ja sam do 22. i dobro, moram da napomenem da je tada u Sarajevu moj trener bila Nada Vučković-Pisić, koja je stvarno isto, sam veoma zahvalna za način na koji me je pripremila, ne samo, kažem, fizički, nego uvek je mnogo važnija ono psihološka priprema za tako velika takmičenja. I onda počinje drugi deo tvog života, ako mogu tako da kažem, u pitanju je ta trenerska karijera. Kolege iz režije mogu također da puste sličice iz tog perioda, kojih ima puno, možemo podelimo na dva dela, vi sami ocenite kakva je situacija. Krećeš da radiš gde kao trener? Krećem da radim u Partizanu, pošto sam tu naš tada klub Senjak, koji smo pominjali, se fuzionisao sa Partizanom, odnosno postao je deo Partizanove porodice kao gimnastički klub Partizan. Ne znam tačno koje godine, ali recimo dve godine pre nego što sam ja završila karijeru, možda 87. 8. I onda te 89. postajem trener u Partizanu, u stvari 90. I do 2002. A onda se osniva klub Ritam i odatle kreće jedna druga opet priča moja trenerska i u drugim vodama.
kao trener u klubu Ritam glavni i onda kreće nekako malo drugačija priča, jer te 90. su stvarno bile jako teške uopšte za sport, a pogotovo za sport koji je ritmika, gde su male devojčice, deca koji roditelji moraju da dovoze na trening. Znamo kakve su bile te 90. Iako smo uspevali i u tom periodu da napravimo stvarno sjajne rezultate, Iva Zimonjić, koju sam ja počela da treniram, zajedno smo posle, naravno, Nada i ja radile s njom. Ona je na svetskim igrama mladih u Moskvi, mislim da je to bila 98. Ušla u finale, u vežbi obručem, bila je sedma od preko 130 vežbačica. Iva je tih godina ulazila u finale običnog Grand Prix turnira, bar u nekom rekvizitu. Tako da je stvarno ostavljala sjajne utiske i bila dostojno reprezent naše ritmičke gimnastike, ali 99. godine bombardovanje opet učinilo svoje, da ona te godine na svetskom prvenstvu, koje je bilo kvalifikaciono za Sidney, nije napravila dobar rezultat, jednostavno nije nas bilo nigde tokom te godine. Tako da, eto, ona je 2000. posle evropskog prvenstva u Saragosi prestala da se bavi ritmičkom gimnastikom, nažalost, veoma rano. Rekla si sama, posle Partizana od 2002. je li tako? Znači, koliko ste... Da. Da, prošle godine smo baš imali, vidjet ćemo kasnije detalje malo, i u stvari možemo odmah da pustimo, zašto, a ne. Dok budemo mi razgovarali, kolegom iz režije, samo sugerišem da puste detalje sa proslave 20 godina gimnastičkog kluba Ritam. Za one koji možda ne znaju, iako ti imaš dosta devojčica tu, je li tako? Da. Gde se nalazite? Gde su vam prostorije? Pa, u principu, ono gde, da kažem, najvažnije, gde mi treniramo najviše, to je sportski centar Pinki. Stvarno, moram da se zahvalim na divnoj saradnji koju imamo sve ove godine. Počeli smo iz jedne veoma male salice, baletske, i na tom prvom treningu su bile 4 devojčice. A onda polako je počelo sve da bude sve više i više, i onda danas imamo 10 punktova po Beogradu. Ali naše takmičarke uglavnom treniraju u Pinkiju i u sali Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje na Košutnjaku. Mislim, svuda gde god imamo mogućnosti gde naše devojčice treniraju, stvarno imamo lepu saradnju sa tim što sportskim centrima, što školama. A ono što je još lepše, eto, za ovih 20 godina, proširila se ritmika i mnogo više klubova postoji isto u Beogradu, i to je nešto što isto smatramo ovako kao našim velikim doprinosom. Da li bi izdvojila neke od takmičarki koje su, eto tako, obeležile sve ove godine u tvom klubu? Iako je konkurencija, naravno, užasno žestoka, ne samo i kod nas, već i u inostranstvu. Zašto ne, mislim? Da, zato što smo mi sad već 12. 13. godina najbolji klub u Srbiji u ritmičkoj gimnastici. Iskreno, sad bi možda nekoga preskočila, ali sigurno da tu spadaju... Neko koji možda ima najbolje rezultate, recimo. Da, senjorska, prva naša senjorska prvakinja iz kluba Vojislava Čekerevac. Pa onda, to je Sofija Vukićević. Pa onda su to Una i Lana Radović, pa onda je to bez daljnjeg ove devojke koje još uvek su tu. To su Andrijana Blažić, Nikolina Leković, Anđela Mažibrada. A sada dolazi neko novo mlado pokolenje sa Mašom Tošić, Mašom Nikolić na čelu. Tako da vidjet ćemo za dalje, ali mnogo ih je bilo stvarno. I ono što ja uvek sa ponosom ističem, ne samo što su bile sjajne i vežbačice i nastupale i branile boje naše zemlje, i stvarno uvek nekako, da, kukamo, nisu to uslovi kakvi bi trebalo da budu, ostavljale su utisak, bez obzira što to rezultatski možda nije bilo toliko sjajno, ali polako je, prosto naše pomeranje na međunarodnoj sceni ide veoma polako. Ali one su sve sjajne devojke, sve su bili sjajni đaci, završavale fakultete, danas su već imaju svoje porodice, svoju decu, tako da, eto, nekako, sport je, ja mislim, dosta toga učinio da one budu takve kakve jesu, i neka najlepša i prijateljstva, svi mi pa vučemo i sporta i neka kumstva, nekako to lepo razumevanje, a vidim da to i dan danas ove devojčice koje vežbaju na isti način se tako međusobno ophode. Koliko ste konkurentni na međunarodnoj sceni? Pa, eto, to je ono što pričam.
uvek ostavljaju utisak, stvarno. I pogotovo to negde ta neka juniorska kategorija, to nešto što bude kao wow, kako dete, pa super, ali ono što nam nedostaje i gde nam opet kao skidaju kapu, a to je iz kakvih uslova mi dolazimo i kako se merimo. Pošto tamo kad se izađe na svetsko prvenstvo, zaista niko ne pita, izvinite, gde vi trenirate, koliko sati trenirate, pa neki koeficijent da vam pomnožimo pa da vidimo vašu ocenu, nego su svi jednaki. One što treniraju po 8 sati dnevno, imaju kompletne uslove za trening, kompletan tim ljudi koji se brine od njima, o nutricionisti, masaža, doktori, prosto sve ono što zaista zahteva vrhunski sport, bilo koji sport. Pa od toga da je škola prilagođena, znači u periodu kada se pripremaju za velika takmičenja nema škole, nego se to radi posle. A naše devojčice naravno ne mogu sebi to, niti mi možemo to sve da im priuštimo, tako da ne ide to tek tako jednostavno ni lako. I onda je tu neki ono disbalans u stvari u vremenu treninga, mogućnosti da, sve, da se to nešto savlada. Ali ja sam i dalje optimista, pošto da nisam tako, verovatno ne bi ni ja kao vežbačica bila tako uspešna, zato što i tada je sve bilo drugačije. Ja sam otišla na svoje posljednje svetsko prvenstvo sa velikim hematomom, zato što sam vežbala na parketu. Ali nikome nije palo na pamet da je sad razmišljam, aha, na parketu sad obruč se rotira mnogo drugačije, prosto trenje, prosto fizika kaže jedno, a na tepihu je nešto drugo, pa sad kako ću ja tamo? Ne, ništa, dođeš tamo i tamo, vežbaš, odmah se prilagođavaš, razmišljaš odmah kako, šta. Tako da u tom periodu 80-ih mi smo daleko bili od uslova koje su već postojali, tako da i danas kada smo daleko, ja nekako i dalje sam optimista i dalje razmišljam da kada bi samo hteli da primene i da slušaju i da se ono potrudimo da budemo sve kako treba da bi možda i mogli, a za sve to nam trebaju pare. Trebaju nam financije da možemo da ispratimo sva velika takmičenja, da budemo vidljivi, da budemo prepoznati. Zbog toga, između ostalog, smo mi krenuli sa organizacijom Ritam Kupa, koji je sad stvarno jedan od prilično uglednih takmičenja posle svetskih kupova i Grand Prix turnira. Rekla bi možda jedan od prvih gde zaista svi iz celog sveta pričaju pozitivno o tom takmičenju, jedva čekaju i žele da dođu. Mislim da ćemo sledeće godine morati da sa dva dana povećamo na 3 dana samo takmičenje, zato što je veliko interesovanje, a to je opet dobra stvar da kod nas oni dođu, da može više naših devojčica da se pokaže i da oni mogu da ih vide, stranci, strane sutkinje, strani treneri, i to je nešto što je neophodno prosto u našem sportu. Ste baš u Hali Pionir imali Ne, mi smo na Banjici. A vi ste na Banjici. Na Banjici, na Banjici smo. Tamo imamo lepe uslove, mada i to je sad već malo, nam je krov onako ograničavajući po pravilima je, ali sad nekako ove ritmičarke danas bacaju prilično visoko rekvizite da bi mogli da stignu da odrade sve ispod, ali vidjet ćemo sledeće godine bit će isto tako. Kažem još jednu stvar, pošto vidim u posljednje vreme da se dosta ulaže u sport u tom smislu što se prave i adekvatni trening centri za pojedine sportove. Ah, i da. Vidim da će na košutnjaku također da budu prilagođene neke posebno sportove tog tipa kao što je vaš, da će moći nekoliko različitih sportova, bit će dvorane za nekoliko različitih sportova. Postoji neka mogućnost možda da kada ste u pitanju možda gimnastika, vi ne znam koje još da dobijete neki svoj kutak, što bi se reklo. Pa nekako mi svi kukamo, mi svi iz gimnastike, kažemo godinama već, kako je neophodna sala za gimnastiku, i da je Beograd jedan od retkih uopšte glavnih gradova koji nema salu za gimnastiku. Na stranu što je gimnastika bazični sport, mislim, atletičari su uspeli da se izbore za to. Apsolutno, trebalo je da godina je godina da prođe da se oni izbore, ali dakle. Ja koliko znam, to na Košutnjaku se gradi taj centar i je završen za borilačke sportove. Pa da, ali ono, postoji ipak specifične stvari koje su bitne za gimnastiku. Što se tiče ritmike, to je taj tepih koji bi bio idealan kad bi bio sa tom podlogom na kojoj se inače takmiči. I visina, minimum 12 metara.
Za sportsku gimnastiku to je tek još malo teže. Treba da postoje one jame da bi mogli da treniraju i moraju te sprave da budu ankerisane, čvrste, pričvršćene, da bi moglo da se trenira kako treba. Znači, postoje divne sale koje smo mi vidjeli po svetu. Zaista, ja se sve nekako nadam da ćemo naići na nekoga ko će želiti da finansira i da u stvari država. Mislim, ne mogu ja da kažem, mislim, država stvarno ni da ne podržava gimnastiku. S obzirom ipak na, da kažem, eto, naše rezultate i na našu malu zemlju koja ima fantastične rezultate u svim drugim sportovima. Ja sam prilično svesna toga. Ali mislim da jeste gimnastika bazičan sport. I da iz gimnastike, sa osnovom gimnastike, mnogi drugi sportovi mogu da imaju ogromnu korist. I da je zaista za državu i za sve sportove bitno i važno da imamo jednu salu za gimnastiku. Pa evo, nadam se gospodin Zoran Gajić da će možda nešto učiniti. On je stvarno čovjek iz sporta, jako lepo razume sport i stvarno smo imali, imamo dobru saradnju da će možda nešto se napraviti. Vidjet ćemo. To je neophodno, mislim, naravno, za postizanje rezultata. Samo da, mislim da je neophodno Beogradu i Srbiji. Rekli smo već da je treća faza u životu naše gošće Milene Reljin, taj deo koji se tiče suđenja. Također imamo određeni broj slika, pa predlažem da ih vidimo sada. Kada si počela da se baviš time? Mislim da se baviš. Da budeš deo toga, već što je potpuno logično. Da, pa mi svi, u stvari, znači svi mi treneri polažemo i za sudije, zato što je u stvari naša knjiga, da kažem, taj sudijski pravilnik nešto pravac kako mi kao treneri u stvari treba da razmišljamo i na koji način pravimo vežbe. Tako da je stvarno neophodno da znamo i da polažemo za sudije. Ja sam, znači, nekih davnih 90-ih, čini mi se 90 i tamo neka treća godina, posle olimpijskih igara u Barceloni, polagala svoj prvi taj međunarodni ciklus na 4 godine, se obnavlja, jako je težak, jako je komplikovan u ritmičkoj gimnastici, dešava se i da se padne. I tako da prilično ima da se uči i ono što je kod nas problematično, ajde da kažem, je što se prilično menja. A sve u cilju da se što više olakša i pojednostavi kao praćenje vežbe, ali prilično se menja i tako da onda mi to stvarno moramo, em kao sudije moraš to da pratiš naravno, a onda to ti je neophodno kao treneru, jer bez toga ti ne znaš kako da napraviš vežbu, to ti je jako važno. Tako da eto, onda od tu neke 2013. sam počela da budem pozivana od strane Svetske gimnaške federacije da sudim na velikim takmičenjima, na svetskom prvenstvu u Kijevu te godine, pa onda sam sudila na olimpijskim igrama u Riju, na olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu. Ovo je Rio, je li tako? Da, to je Rio. Onda na univerzijadi ove godine u Chengdu, na igrama Commonwealtha u Birminghamu, na nekim svetskim kupovima sam bila u tom superior žiriju, znači gde su glavne sutkinje. Tako da, eto, to je jedan deo koji je neophodan, da kažem, meni kao treneru. Iskreno više volim da sam trener. Da. I jako bi volala da znam da sudim i stvarno mi je čast svaki put kad me pozove Međunarodna federacija, ali nekako ono što ja lično i kažem uvek, pošto sam eto bila kao sportista, bila kao sudija, valjda je ostalo mi još da budem kao trener na olimpijskim igrama. Još jedno pitanje koje se tiče suđenja, ali čini mi se da to postaje polako, ne znam sa detalje kada je tvoj sport u pitanju, ali ja gledam po nekim drugim sportovima, tipa fudbal, ne kaže da ne postoji dobra namera, ali mislim da se suviše ide u detalje i tu već počinju da se gube same sudije. Jednostavno, mi kad god pričamo o fudbalu, kažemo, pa mislim, vidi, on treba bude psiholog, mama, tata, potpuno se neke stvari gledaju koje, ne može da se poredi naravno to, ali čini mi se da iz najbolje želje da se nešto što više raštani dolazi do maltene nekih zabuna i preterivanja u svemu tome. Ne znam kakva je situacija u vašem sportu. Joj, naš sport je specifičan, opet s jedne strane, što su takmičenje užasno duga. Užasno dugo traju od 8 ujutru do 8 uveče. Da stvarno treba imati koncentraciju. Eto. Znači, tu nema neke zle namere da kažeš ili ne znam nešto, ali prosto mi smo živa bića. A 12 sati prosto važno je i mi se svi trudimo maksimalno, ali dešavaju se greške. Zato što to fokus, koncentracija treba da bude
non stop. Znači, non stop mozak mora da ti radi. Tako da, nažalost, verovatno se dešava, ali zato nas ima više. U komisiji ima više sutkinja, 4, pa neka najveća i najmanja ocena se odbacuju, pa ta srednja. Nekako se ide na to da će možda ako nekome opadne pažnja i koncentracija, bar ovi drugi da izvuče situaciju, da ne možete sve 4, mislim, da budete. Ne, mnogo je teško i to je nešto što je stvarno iznurujuće i iscrpljujuće u našem sportu, ali je tako. Mislim, s jedne strane uvek kažemo kako je divno što ima puno vežbačica, mnogo više nego ranije, mnogo više turnira. Znači, pominjali smo u moje vreme koliko je to bilo takmičenja, nije bilo toliko mnogo, a sada to je svakog vikenda ima po 3-4 najmanje takmičenja gde bi moglo da se ide i da se učestvuje. I puno vežbačica. E sad, to je malo otišlo, po meni malo se otišlo jednu krajnost, malo se razvodnilo to sve u smislu da nekako svi dobijaju medalje. I to je nešto što možda nije dobro ili je dobro. Treba naći meru i treba objasniti detetu. Zato što imamo razne te nivoe i programe, neki C, B, A i tako dalje, pa po godištima. I onda većina njih na nekom međunarodnom turniru osvoji medalju. Jer je ona vežbala u tom i tom godištu, u tom i tom programu i samo je ona vežbala vežbu trakom. Ili su vežbale njih 2 ili 3 i one su osvojile prvo, drugo, treće mesto. Četvrte ni nema. Ali jednostavno osvajaju medalje. To je opet lepo. S jedne strane, deca dobijaju neke medalje, stimulišu se kakvi god da su, jeli, imaju neki svoj program u kome vežbaju, ali malo se onda ove koje treba da budu najbolje demorališu, jer ona ode na neko evropsko prvenstvo i bude 42. što je za nas sjajno. I to je rezultat koji je pomerio srpsku ritmiku sa nekog tamo poslednjeg mesta. Došao je, skoro smo sad na sredini, negde ulazimo u prvi deo, ali je, šta je 42. mesto? Znači, na Instagramu je ipak lepše kad si na nekom postolju s nekom medaljom. Ali je tako. Mislim, svuda je tako, u celom okruženju je tako. Zadovoljena je forma, ali ne suština, to je problem. Tako da je na trenerima i roditeljima, naravno, da probaju da objasne svoji deci gde je u toj skali, gde su oni, jer onda prelazak u neku stariju kategoriju ili u jači program, upravo ono što smo pričali, ako krenu kao male, dovodi do njihovog prosto nekog šoka, kao šta se sad dešava, zašto sad... Sam ja toliko loša, mislim. Da, prosto to je tako, ali dobro, takvo je vreme i, kako da kažem, to je na nama starima da im to objasnimo. I, kažem, počeli smo o sudijama, zbog čega to sve, onda sudije sede po 3 dana na tako nekim lepim međunarodnim prijateljskim susretima, pa i na velikim takmičenjima i na svetskim prvenstvima. To je zaista jako zamorno. Znači, od ujutru do uveče ti ustaješ u 6 da bi tamo u 9 sati već bio neki žreb i bili spremni. Već one moraju da ustanu mnogo ranije da bi napravile svoju frizuru, da bi se našminkale, da bi to sve krenulo i onda to nešto traje do 9 uveče, pa sutra opet. Tako da, eto, to kod nas što se tiče suđenja, to je već godinama nekako prilično težak i zamoran posao. Kolega mi iz režije, ako je možda ostavila još neka slika iz onog dela koji se tiče Milane kao trener, možete slobodno da pustite ako smo sve slike pokazali, onda nema veze, bilo ih i zaista puno. Ja uvek insistiram na tome, posebno što ove emisije idu na YouTube i onda nikad ne znate da li će možda postojati neko ko možda blokira emisiju, pa u tom smislu slike su zaista sjajne. Pa, ta tema koju si pomenula je mnogo šira tema i mislim da, bez obzira... Šta hoću da kažem? Čini mi se da u posljednje vreme to su sve te neke intencije koje dolaze iz ovih razvijenih zemalja. Pokušava da se nekako, kako bih rekao, činjenica da je život surov i da postoji konkurencija, da se nekako, kako bih rekao, ublaži u celoj priči i deca nekako postaju mekše u svemu tome. Znači, o čemu se radi? Lepo je da dobije ona medalju. Naravno. Ali tu potpuno besmisleno, jer to nema veze sa suštinom cele priče, ako ćeš se baviti sportom, ako ćeš budeš najbolji itd. Tako da, ok, pa ne moraš uvek da uzmeš medalju i ne treba, uvek ima neko ko je bolji. Tako da mislim da se u tim nekim stvarima razvodnjava situacija i bojim se da deca sa ovih prostora postaju nekako mekše i da ne razumiju baš najbolje konkurenciju, to jest život koji ih sutra neće tako maziti, neće tako biti prema njima. Ali dobro, što radimo? Pa da, ali to je ono što kažem opet. Mislim da smo mi treneri, ja uvek sebe posmatram i kao pedagoga na prvom mestu, znači moja dužnost je da deci objasnim upravo zašto je ova koja je prva tu, ova ovde, ova ovde, kakva je jačina kog takmičenja, naravno da ih pohvalim, ali moram i da im ukažem
prosto da na realnost i na činjenice koje će sutra na sledećem takmičenju da ih čekaju. Da. Znači, i roditelji. Sljedeća tema su roditelji. Kakvi su uretnici? U ovim drugim sportovima su zaista ima divnih ljudi, ima potpuno ne divnih ljudi, ne upotrebam ružne izraze. Kakva je situacija kod vas? Pa mislim da je svuda isto. Rekla bi da je svuda isto i naravno da je drugačije nego što je bilo. Da. Prilično drugačije. Mi smo dolazili kući i kako je bilo na treningu, ako te pitaju, tako je. Ti kažeš dobro i tu se završava. I to bi bilo to. I to bi bilo to. Sada oni uglavnom prilično znaju sve šta se desilo na treningu, odnosno znaju. Oni znaju iz perspektive, iz ugla deteta. Aha. Sad, da li je to baš tako bilo? El pitaju trenera ili ne baš? Kako kad? Pa kako kad, naravno, zavisi od roditelja. Da, prosto, to je sve individualno. Sve je individualno, tako da su različiti, naravno, kao i svim sportovima. Mislim da ima više stručnjaka među roditeljima nego vama trenerima, je li tako? Pa to je, valjda, smo mi svi stručnjaci za sport. Inače, ja bih rekla, mislim, u bilo kojoj sportskoj grani mi smo svi stručnjaci, mi smo svi selektori, mi sve znamo. Ali ne znam da li bi tako mogli isto da radimo, da odemo u neku operacionu salu ili da uđemo u neku banku, da sednemo za neki računar, baš isto tako kako je to u sportu, ali da ipak postoje i neke škole i nešto zbog čega se zovu neki treneri, treneri. Ne kažem da nema i dobronamernih, naravno da ima mnogo veći broj je dobronamernih i dobrodošao je i ja sam to shvatila da je to tako i tako treba da bude. I prosto je takvo vreme i mnogo više treba da postoji saradnja. Možda je u naše vreme to nije bilo tako. Možda je trebalo da bude drugačije. Ne znam, neću ni da razmišljam zato što... Da, mislim da nije, ali dobro. Tako je bilo, kako je bilo. Da. Ali ta neka saradnja između trenera i roditelja mora da bude, ali mi moramo da smo na istoj strani. Na istoj strani tog deteta. Jako je važno ne biti u startu, pogotovo to smo pričali kod malih, znači polako, vreme radi za njih. Ne treba ih opterećivati. Pa da li treba da trenira dva put dnevno? Pa ne treba da trenira, pa polako. Jer baš kad bude trebalo da trenira, ajmo tad da trenira, da tad ima tu želju i volju. Nažalost, tu se dešavaju lomovi, ali dobro, probamo da sve to nekako koliko možemo ispravimo, ispeglamo. Ali kao i svuda, kao u svakom sportu, samo što kod nas, s druge strane, ne znam kako bi bilo da ima nekih para i da ima nekih transfera. Možda, zato mislim da u tim drugim sportovima pretpostavljam prilično komplikovanije. Bilo bi gore nego što je. Pa sigurno, da. Sve mi baš pade na pameti. Postoji dosta sportova gde deca mogu da odu, recimo, Amerika je poznata po tome, oni vole sportiste, pa odete na univerzitet, bez obzira da li je u pitanju ženski fudbal ili veslanje ili košarka, i onda dete može da napreduje i po pitanju sporta i po pitanju edukacije. Kakva je situacija u ritmici? Pa, nažalost, nema ritmike u Americi. Ima sportske gimnastike. Eto, moja rođena deca su otišla tako da studiraju u Americi preko fudbala i preko odbojke. I zaista sam zahvalna sportu koji im je to omogućio da odu i da steknu eto i obrazovanje i da igraju sport koji vole da se bave time. Tako da, nažalost, ritmike nema. Još uvek. Ne, baš mi pade na pamet malo pre kad sam gledao ove klinke, pa sad i nemate dovoljno para, ne možete vidjeti velike takmičenje i onda, znaš, kao u nekim drugim sportovima, dete ode, studira, ne znam gde, i onda ono, pozoveš go reprezentaciju da igra za tebe sad. Da. Banalizujem. Da, znači, da. Kod vas to ne postoji kao opcija. Pa ne, nažalost, eto, nema te varijante. Možda sad kako se ipak to godište, da kažem, zato što su bile mnogo mlade, pa nisu ono, prestajale su otprilike pre fakulteta. Da, pa da. Možda će sad i Amerika malo drugačije da gleda ipak na to godište koje se eto pomerilo, pa će možda uključiti, ne znam. Teško. Oni počinju se bave sportovima tipa ovi e-sportovi, je li tako? Ovo sedenje, je li tako? Da, dobro, elektronski sportovi. Ja sam, plus, da, budućnost izgleda neka. Da. Evo sad sam baš vidio koji su kandidati od ovih novih sportova za olimpijske igre 2028. u Los Angelesu. Tu će biti skvoš, biće i oni njihov Cross, lacrosse čini mi se. Lacrosse. Da, dobro, on je jako popularan. Da, oni se bave tim. I tako dalje, onda će biti i breakdance će biti u Parizu. Da, to su Francuzi uveli. Ovi se šale svi, mogli bi Hamida Džoganija, koji je bio svetski prvak krajem 80-ih, da bude selektor reprezentacije. Pa dobro, mislim, ja sam malo stariji čovjek, mogu i tako dalje. Tako da, bojim se da sve to ide u nekom tom finansijskom smislu, nešto što je isplativo, a da se ne gledaju baš čisto sportske stvari. Mislim, kad su hteli da ukinju urovanje sa olimpijskih igara, waterpolo i tako dalje. Da.
To je neminovnost, izgleda. To je realnost. Vremena, realnost, u stvari, nekako. Uopšte mi se ne sviđa to, moram ti kažem. Znaš, sad delujem kao neki deda i tako dalje, pa kao ono što je bilo pre 40 godina je bilo bolje, ali nekako mi deluje sve da je bilo nekako normalnije. Pa ne znam sad da li ovo, ja isto tako. Ali ne znam da li je to zbog naših godina. Pa ja tako kažem, ja sam, znate, iz 20. veka. U 20. veku sam vaspitana, kroz 20. vek sam nekako odrasla, porasla, neka načela su mi u tom 20. veku. Potpuno prihvatam i moram da prihvatim, živim u 21. veku i moram da prosto pratim sve te promene. Ali da, to je nešto što je... Istina uvijek negdje na sredini. Da. Znači, mi smo delimično u pravu, je li tako? Treba prihvatiti neke nove stvari i prilagoditi. Pa, neminovno. Evo, recimo, baš mi imamo projekte koje radimo, naravno. Jedan od njih tiče se upotrebe mobilnih telefona. I baš smo pričali nešto na tu temu, da u suštini treba naći balans. Pa naravno, dakle, svemu treba naći glupavo balans. Reći sad, ok, zabraniti deci mobilne telefone. Ne, pa ne možda zabraniš, jel im to treba iz različitih razloga, ali to ne treba znači da zbog tih mobilnih telefoni treba budu invalidi koji ne mogu da se kreću i tako dalje i tako dalje. Već treba se naći neka sredina. To bi bilo najbolje. Pa ne znam, rekla bih ja sad, bar prema po prijateljima koji žive negde tamo na zapadu, nekako mislim da oni isto sve više se okreću prirodi i okreću se tome da su oni svoju decu i deca tog uzrasta tamo, da su nekako sve više ti telefoni ono kao u određenom periodu dana, da idu napolje, da moraju da se igraju, da moraju da idu vikendima na neke planinarenja, ovamo, onamo, prosto da im se malo natura da se bave više spoljašnjošću nego tom samo spoljašnjošću koja se vidi preko ekrana. Da. Čekaj, ali se pojave ovi branioci ljudskih prava koji će reći da sad ti ugrožavaš pravo deteta od 4 godine da 22 sata dnevno se igra s mobilnim telefonom koji si ukupio. Moram da budem ironičan, pošto... Pa ako kupiš detetu 4 godine mobilni telefon, onda stvarno... Onda on treba da se igra 22 sata. Da, onda je to već, znači ti si već dao dozvolu i dao odluku da o tvom detetu u ruke, tako nešto, ali... Moram se šalim s tim... Sve treba naći meru. Ne, slažem se. Ja se šalim s tim ljudskim pravima, ali to je otišlo u takav efe da je to stvarno dramatično. I kad pričamo sa ljudima iz prosvete i tako dalje, ljudi više ne znaju šta da rade, apsolutno. To je takav haos nastao oko svega toga, a svi se drže prava i kažu to tako treba i tako dalje. Meni najsmešnije što se deca koji imaju 5, 6, 7, 8 godina tretiraju kao da imaju 25, što nema veze sa životom. Ali bojim se, smo otišli u Efes sa ovim stvarima, ali bolje da ne završavamo na takav način ovaj razgovor koji se ticao ritmike. Da se vratimo lepom i najlepšem sportu za devojčice. To je ritmička gimnastika, naša gošća je ceo život u tome. Dakle, aj sad, kada vratiš film, pa lepo je bilo sve ovo. Prvi deo takmičenje, ti kao takmičar i drugi deo ti kao trener i sudija, gde tek sad u stvari pružaš najviše, je li tako, zbog godine, iskustva, organizacionih sposobnosti itd. Pa trudim se. Eto, ja stvarno nekako i kao vežbačica sam uvek se trudila da dam sve od sebe. Nekako to mi je bilo primarno. Znači, dam sve od sebe, pa sad ako sam peta sam, ima 4 bolje, bravo za njih. Ali ne odmah da odustajem. Znači, nikad ni od čega u životu nisam odustajala, pa tako ni dan danas. Mislim, nekako sve mislim da je moguće. I dalje mislim da je moguće da imamo neku ritmičarku na olimpijskim igrama. I dalje mislim da su neke stvari moguće. Organizacijono je sve to jako teško, jer nismo opet neki sport profitabilan, ali i to iziskuje neko vreme, iziskuje ipak nekoga ko treba sa profesionalne strane da se bavi time, a pošto se u klubu nas nekoliko bavi samo sa nekoliko stvari, to je sve mnogo komplikovano, ali u principu stvarno sam jako srećna zato što radim sa mladima, radim sa tom decom koja su neobično puna energije i puna stvarno nečeg lepog i pozitivnog. Tako da divan, u stvari ja ne kažem nikad posao. Ja moram da priznam da nikad u životu nisam rekla da idem na posao. Ja sam uvek govorim idem na trening. Idem na trening. Dobro, posao deluje kao nešto što ti nije baš ono... Pa ne znam. Kao da te neko tera i to. Da, to je kao nešto. Tako da je meni to trening i... Iako si sama birala svoj posao. Tako je to nešto što je mnogo lepo i onda zanimljivo je kad dolaze drugi sportisti pre ili posle nas, pa kad vide recimo naše ritmičarke, upravo to što smo pričali, nažalost, ne vidi se mnogo na našim televizijama.
nešto kratko, nešto malo. Nikad više televizije, nikad manje različitih sportova. A šteta, znači, mislim neverovatno, da dobro. Je finale, recimo, svetskog prvenstva u Španiji ove godine u Valenciji bilo nešto fantastično što je trebalo da vidi naša srpska publika. Prvo Španci koji su fantastični kao publika, koji podržavaju sve, mislim, to je stvarno bio... To su baš bio, sportska nacija. Stvarno. Apsolutno, to je stvarno bio jedan poseban događaj. I da svi vide da nismo mi baš toliko daleko, mislim, kad vide naše vežbačice u izvođenju tih elemenata i vežbi, pa možda bi to bilo baš onako dobro i posticajno za nekoga da, da nekako uloži možda u nas i u ritmiku i da se, mislim, da treba da se vidi. Prosto sećam se kad su bili ranije na televizijama ritmička gimnastika, pominjali smo baš te jedne godine kad sam ja, čini mi se, četvrti ili peti put postala prvakinja Jugoslavije, dva programa. Na prvom programu počinje dnevnik, a Nenad Ristić počinje dnevnik mojom vežbom, a na drugom programu je sat vremena reportaža sa državnog prvenstva. Znači, u jednom trenutku 22 miliona Jugoslovena gleda ritmičku gimnastiku, hteo ne hteo, na prvom ili drugom programu. Tako da, neminovno to je dovelo onda do popularizacije sporta i to je nešto što nam danas fali. Tako da, eto, imamo divnu decu, imamo stvarno podmladak, ne samo iz ritma, već i iz drugih klubova, iz Novog Sada. Dve devojčice su ove godine na Balkanijadi osvojile i medalje, Milina Rekić iz kluba Ritmika iz Novog Sada, Dušica Žujko iz našeg kluba. Tako da, eto, ima dece, ali vidjet ćemo šta će doneti budućnost. Bitno je da ti radiš, da si zadovoljna s tim, da su deca zadovoljna, roditelji također, tako da mora da bude dobro. Pa trudimo se. Nije baš sve tako divno, med i mleko. Ne, naravno. Ali trudimo se stvarno da bude tako. Da neke postulate koje i moralne i pedagoške i koje sport nosi sa sobom, se držimo toga i mislim da je to važno i da to prosto ljudi i prepoznaju. A deca onda zavole i onda je to pravi put. Eto, tako, imali smo priliku da ovih sat vremena razgovaramo o ritmičkoj gimnastici. Nadam se vam je bilo interesantno, pošto je naša gošća već jako, jako dugo u svemu tome i izuzetno uspešna naša gošća bila je Milena Renji. Hvala puno, želim ti puno sreće. Hvala i tebi mnogo i hvala SOS kanalu koji je stvarno nas je uvek pratio i nadam se sad još više možda neke reportaže, ne bi bilo loše da budu češće. Može, probat ćemo se da govorim po tom pitanju, naravno. Hvala vam puno još jedan put i ostanite uz naš program. Prijetno.